I gdje ste bili, šta ste radili sa vama? Dva teškaša i dva klikeraša. Idemo ljudi u novu epizodu Naruto, epizoda broj 99. U prošloj epizodi gledali smo. U prošloj epizodi smo vidjeli kako Tsunade leči ove kakve ljude. Koje? Kakashi. Kakashija i Sasuke i Bruce Lee rekla mu samo da ima 50% šanse se preživi. To je to ukratko. Ljudi, obavezno lajkujte, bacite subscribeujte, lajkić, uključite zvonce. 200 lajkova. 200 lajkića. Uključite zvonce i šta hoćeš još? I subscribeujte se, 1000 subscribera da dođemo jedan put. Ako sad i nismo možda, jel snimamo malo... Možda smo i došli. Malo pre, možda smo i došli, ne znamo. Vidjet ćemo. Ništa ljudi. Ajde da pošaljemo jednu poruku nama iz budućnosti. Ako ste stigli do 1000 subscribera, čestitamo. Držite se dobro, čestitamo. Ajde, krećemo ljudi epizodu. Idemo. Obavezno lajku pičite. Sad će garantovano Bruce Lee da padne u depu. Da odluči da će se periši leć. Evo, baš Bruce Lee dođe. Kad reče. Želim samo da pokažem da ja mogu da budem odličan ninja. Čak i ako nemam ninjitsu i genjitsu. Želim da to dokažem celom svetu. Bije se bit kao Bruce Lee. Inače ova stoka jede. Padne energije. A, dobio, grujice pokazuju. A evo ga sve Bruce Lee. Naruto, dobro jutro. Dobro jutro. A? Da li te baka Tsunade pregledala? Hajde, šta je rekla? Dobro je što je došla, jer selo je u nevolji, zar ne misliš i ti tako? Treba će nam svaki ninja koga imamo. Da, upravo si. Zato je bolje da se povratiš u punu borbenu snagu. Što pre možeš, razumeš? Naruto! Šta nije u redu? Kupite njegu Rohamaru. Kako to mislite, šta se Napravio dešava? neko sranje. Zatvorio se. Radio! Plamen bolje još gori! Smanji bre malo, mogu se der. Sad je dosta. Ne želimo da razvalimo vrata. Samo probajte pa ćete vidjeti šta će se desiti. Ja sam u trećeg Hokagea. Gledaj ga mali šta radi. Protiv mog dede. Ići ćete protiv Hokagea. Gospa Tsunade ima važne poslove i neće moći da ih obavi dokle god ne uđe unutra. Boing, boing. Napravio Konohamaru zamke. A šta, ovo su bio u stvari u kancelariju. Suzavac. U kancelariju dede. Poštovani unuče, čak ni ti. Čak ni ti ne možeš da prođeš nekažnjeno za neke stvari, sad izlazi odatle. Učutite i odlazite. Zar nije A šta malo sam rano za bio ovakvu buku? kancelariju, nešto, gde mu bio deda. Gospa Tsunade, I ja, skaki klinci. vas dvojica ne možete da izađete na kraj sa jednim klincem? Izvucite ga odatle. Namršte se. I jao. Znaš si bili. Šta to mene zanima? Ja sam unuka prvog Hokagea. Ja sam ta zbog koje bi trebalo da se zabrinete sada. I jao. Iz onoga što ja vidim, ovom derletu ne bi škodilo malo batina. A sad ga I izvucite. jao. Razumem. Čekajte, nemojte! Naruto? Čekajte, samo čekajte malo. Ne znam šta se tačno dešava ovde, ali ne budite suviše grubi prema Konohamaru. Molim vas, bako Tsunade. A? On je tvoj prijatelj? Bez brige je mogu da ga sklonim odatle. Samo me pustite da pričam sa njim, mene će Počeo poslušati. Želim da Naruto do kraja da dana komprasa bude da kluncijom. Samo pričam Kraja polje. dana? Ali gospod Tsunade, čekajte me! Još me muči kako se ovo prase zove, bet. O, zdravo, Sakura. Zar ne znaš da su pustili Sasuke kući? Boing. Zapravo Mora došla to sam da posle da obiđem vidi. Lija. Trebalo bi da je na rehabilitaciji, jel da? Nije se prijavio. To je čudno. Ne liči na njega da kasni. Ne, to ne liči na njega. Sad će da bude kao Šanse za kazna uspešnu operaciju su pola-pola u najboljem slučaju.
500 A ako skoro. ne uspe, umreće. Tek njemu se sad to mota u glavi non stop. Pa i tebi. Kako ne. A njemu je san da bude ninja. A i da ne bude ninja, brate, nije ti sigurno nemaš nogu i Šta ruku. radiš unutra uopšte? Ma ja bi probao, iskreno kažem. Znam šta bi Pa je mogli da cool. radimo. Ma da. Hoćeš da odemo na malo ramena? Teže mi bi bilo da živim bez noge i ruke cijel život. Kako ti to zvuči? Koliko Da. god možeš da pojedeš, ja častim. Kako Naruto navađava, znam na što bi on izašao. Evo ramen sa dosta pečene svinjetine. Sa jajetom na vrhu. I? Čak i on bolave. Jej! Hoćeš li reći barem nešto? Hoću, umukni i skloni se. Nijedan klinjan ne razgovara tako sa mnom. To je to. Izlazi napolje ili ću te ja izvući odatle. Da, samo probaj. A ti mali. Ajaj! Znam. Jesi li dobro, Naruto? On je postavio zamki brda. Li, tu si. Sakura. Zdravo, Sakura. Ovo je za tebe. Tamo cveć. Za mene? Zaista? Puno ti hvala. Izvini Znali. zbog toga što Ova ti je strategija. Ili čuo sam, skije sada kući. Dobro se oporavlja. A kažu da će biti onaj A vama odmah pominje Sasuke. Sve No, zahvaljujući da ga ograničio. Drago mi je da to čujem. To su dobre vesti za sve. Ona je stvarno dobra koliko si ih pričali. Samo nisu za Treba njega. ti pregleda. A, I za Sigurna sam Naruto. da bi ti pomogla da ubrzaš svoj oporavak. Može biti. U međuvremenu, ako postoji bilo šta što mogu da uradim da ti pomognem, znaš da samo treba da mi kažeš, okej? Cijenim to. Hvala ti, Sakura. Dobro, onda vidimo se kasnije. Odi on. Boing, boing. Pogledaj ti ovo Ton, mesto. da se ne Nema zove. ni jedne jedine kockarnice. Pa i onako nemate Može. vremena za to. Čini se Ima da je mnogo to to. posla da se završi. Nigde da se opkladiš ili da popiješ piće. Nigde da se Ovo otkladi. dosadna rupa od sela. Uopšte nije zabavno. Kao i stari Hokage. Gospod Tsunade. Premorena sam. Samo želim da sednem negdje i popijem piće. Sad je to previše. A? Ako je to ono što želite, ako je to baš neophodno, ja ću vam naći mjesto gdje ćete popiti piće, okej? Zaista? Ali samo ako obećate da ćete početi sa poslom. šta je ovo? I ja, nasamarila je nešto. Hajde sada, I želim ja. se piće pa popite nešto, šibeli. Slušaj, Šizone, šoljica čaja nije baš ono na šta sam mislila. O, znam ja dobro na što ste mislili. Pa nekad pomislim da vas znam bolje nego vi samu sebe. Šta to treba da znači? Deo vas je srećan što niste Klasično mogli svršenje. u kancelariju, jer to znači da nećete raditi, zar ne? I Zato ste ja. stvar prepustili Narutu i nadali se slobodnom danu. I ja, a ona se izvuče. Kako god, ovo je svež spisak najnovijih ninji. Imali smo i mi prase kad su bili mali. Dosta izmena u ljudstvu. Kada- Morat ćete da se upoznate sa svima njima. Imate Šetalo baš to puno po posla. dvorištu bilo. To je tako dosta. Kako se beše znala, Maša? Da imaju slatke valjuške. Znaš da mi je od tih stvari muka. Hej, hajde Konohamaru, izađi odatle već jednom, hoćeš li? Barem mi reci zašto radiš ovo. Kad bih znao zašto, možda bi mogao da ti pomognem nekako. Molim te, Konohamaru. Dobro, onda nema više finoće. Probao sam da imam razumevanje, ali vidim da to ne deluje. I baš si nesposoban kod ove Tsunade. Zavođenja! Konohamaru! Molim te, izađi! Nemoj da ti čekam. Šta, sad ćeš ostati moj? Ma daj! Zar nećeš makar nešto da kažeš? Hoćeš da se smrznem ovdje? Sad sam ljud, to je to.
Konohamaru, ulazimo unutra, I koliko već ove Divne bombe. Trebalo je to da predvidim. Naruto, jesi li dobro? Da, osim što Ali sam ima se ovdje neki čekao. prozor da se ti kroz prozor. Zaboravi na ulazak. Ovo je soba mog dede. Niko ne ulazi. Osam misija D ranga, 3 C ranga. Isto kao i Kurenai Team. Nije teško vidjeti šta je treći Hokage mislio. Ovaj odred je preslikan odred njegovih roditelja. Shvatam. Vidite kako ovaj tim balansiran. Svaki član ima svoju specijalnost. Vidjela li je? Dalje ne podsjećam na nekoga. Li dobar kolebac. Počeo mi se vrat. Treba mi malo svežeg vazduha. Ovdje si nose sandale, vrčeviće. Kada je uvek leto. Jao, srela lije. Uspjeh. Kako beš ide, ako zadnji bude neuspjeh, znači neuspjeh. Šta ćeš da radiš sada? I tvrdoglavi mali. Dobro, ako tako želiš da se igramo, tako ćemo se igrati. Ovo je soba trećeg Hokagea. Niko je neće koristiti sem njega. Znači, to je to. Ja sam njegov unuk. Moja dužnost je da je čuvam. Ti mali kepec, ovo nije trenutak za takve stvari. Mi smo u opasnosti, selo je to koje treba da čuvamo. Pa šta? Ovo glupo selo može da izgori što se mene tiče. Sada dosta, upravo si prešao preko granice. Kako se njih dvice raspredaju, već. Dosta svega, dosta igre klinac. Sa svojim novim očima mogu lako da raznesem ta vrata, mada sam se nadao da neću morati da ih koristim. Bako Tsunade? Čekajte, budite pažljivi! Mali je... Ovo je jaka ko konj. Koliko ona brzo stvori. Aha. Poništi bombu čak. Gotov je. Gotov je. Duzne knjigu. Nećemo ništa. Tačno mi treba knjiga za Bruce Lee-a, je. Možda. Čim je izašla. Čim nije čekala do noći da ovog se zove. Evo ga Naruto. Združili su se. Kako to je stvari, Konohamaru? Selo je u velikoj nevolji trenutno. Moramo svi da radimo zajedno, zato što smo ostali sa manje od pola naših snaga. A imamo još misija koje treba obaviti. Priča šta mu ovaj rekao, ruka. Ako se ne sjećaš, ja sam taj koji ti je to rekao. On mu rekao? Dobro onda. Ali vidiš, poenta je u tome što ne smemo da odbijemo misiju. Ukazali ostatku sveta da smo slabi, a to bi nam donalo još više problema. Aj, Ruka Sensei nam je to već objasnio, razumeo sam. Jel to zato što ti se ne sviđa Baka Tsunade? Ne, uopšte nije zbog toga. Dobro, reci mi šta je onda? Uskoro me niko više neće zvati poštovani unuk. Biću samo obični Konohamaru. To je to. Ne shvataš? Kako to misliš? Mislio sam da si uvek mrzeo kada te zovu poštovani unuk. Ode mu Uskoro će reputacija. svi zaboraviti na start. Neće biti dugo. Zaboravit će kako je bio veliki ninja. Samo će ga baciti u podrum kao neku staru cipelu.
Sve se tako brzo menja. Selo više nije isto. Pa pošteno bi ga svi zaboravili da nema one statue gore. Nema lica. To se nikada neće Na ovim promeniti. stenama. A ti si lud ako misliš da će Lepo je to bilo što ko ovdje vidiš. ikada zaboraviti starca. Sjećat će ga se još dugo posle nas. Zaboravit će ga. Vidjet ćeš. Ja kažem da neće. E pa ti grešiš. Jel tako? Šta te čini tako pametnim da znaš da ja grešim? Zato što grešiš. Ha? Dosta mi te je. Ideš sa mnom. Kuda? Prvo idemo do bake Cunade da je nateramo da obeća da se selo lista nikada neće izmeniti. Zatim ćemo od svih u selu tražiti da obećaju da nikada neće zaboraviti starca, ma šta bilo. To bi trebalo da te zadovolji, Idi, zar ne? kaži. Boing, boing. Tam, tam. A, traže Cunade. Nisam smela da ispustim iz vida. Vodi me do nje, Tonton. Tom, tom. Pogodio sam. Da li ovo pije neki alkohol? Obnavljanje ćelijske strukture. Aha, znači tu ste, pronašli smo vas. Aj! Gospod Cunade, da li vi to zaista učite? Budi tiha, hoćeš li? Pokušavam da se skoncentriš. Šta ste rekli? Nikada se ne koncentrišete ni na što osim na kockanje. To je zvučalo kao Šizune. O, samo se smiri. Sad je samo o fali medicinskom ninji Kabutovu. Sećaš se? Naruto Šta sa dovodi njim? od. Mislila sam na njegovu sposobnost da kreira nove ćelije. Kad bih mogla tu tehniku da primenim na pacijentu. Mislite na Roklija, zar ne? Čak i da mu to minimalno poboljša šanse za 1%. Mislim da vredi pokušati. Gospod Cunade, uspeh te tehnike najviše zavisi od osobe koja je izvodi. Nema garancije da biste vi to mogli da izvedete. Znači mora da prekopira Kabuto. Otkrićemo to samo na jedan način. Mislim, na posledku ja sam Peti Hokage. Uzalud je Konohamaru. Moram da idem. Na posledku, ja sam treći Hokage. Ako je to ono što znači biti Hokage, onda daj otkaz. Svi u ovom selu su mi porodi. Biti Hokage znači zaštititi svoju porodicu. On čini u ovom modelu ide u borbu. Čekaj! Deda! Samo još jedan piće. Napravit ću izuzetak. Ona je određiva kako će da pije. Mora. Da Prvo idemo, starata. Konohamaru. Šta nije u redu? Zar ne želiš da Treba vidiš babu prokocka Cunade? selo, treba staviti selo na kocku, prokocka selo. Na posledku, ja sam Peti Hokage. Uzalud Konohamaru. Na posledku, ja sam treći Hokage. Sve je uzalud. Na kraju ja jesam poštovani onu. Mislim, ja sam Konohamaru od sela lista. Hej! Kuda ćeš? Čekaj me, Konohamaru! Tamo je sad! Hej! Konohamaru! Šta nije u redu, gospod Cunade? O, ništa. Napila se. Gotov epizod. To je bilo to za ovaj epizod, nema nešto mnogo da komentarišu. Šta komentariš ovo? Nema ništa. Ništa ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Lajkujte obavezno, subscribeujte se, opičite zvonce i vidimo se u sljedećem epizodu. Pozdrav ljudi! Pozdrav!